Gostujući u emisiji Puls BN televizije, Vučić je govorio o izborima, o privrednom oporavku Srbije i stabilnosti regiona. Osvrćući se na dešavanje i komentare koji dolaze iz Republike Srpske, Vučić je rekao da se neće miješati odnose Srpske, ali nije mogla proći nezapažena sljedeća izjava visokog funkcionera SNSD-a Krsana Simića, izrečena u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. U Srbiji imate upravo ono što vi želite ponuditi narodu. Jednu demagogiju koja će završiti kao što je završila Miloševićeva, da vam to odmah kažem. Reagujući na ovu izjavu, Vučić je rekao: Hvala mu na lepim rečima. Ja ne odgovaram na lične uvrede i na ružne želje. Hvala mu na lepim rečima, ali te reči su izgovarali neki tajkuni u Srbiji još pre godinu dana, računajući da ću mnogo pre da završim. Nemam problem sa tim kad ću ja da završim. Pomalo imam problem sa tim da u bosanskom parlamentu pričate loše o Srbiji. Prvo, u Srbiji su značajno više penzije, da ih obavestim, nego u Bosni i Hercegovini. One nisu dovoljne. One su male za ljude u Srbiji. I zato ćemo naporno i teško da radimo da bismo za 2 i 3 godine mogli da kažemo da imamo značajno veće. Ali žao mi je što neki ljudi tako misle. Žao mi je i ja njima želim sve najbolje i mnogo uspeha, ali plašim se da ti ljudi više govore o sebi nego o meni. Na pitanje kakav je njegov odnos sa predsjednikom Republike Srpske i liderom SNSD-a Miloradom Dodikom i rukovodstvom Srpske, Vučić je odgovorio: Uvek pristojni. Šta to znači? To znači da se odgovorno i ozbiljno odnosim prema Republici Srpskoj, koju neizmjerno volim, što ne moram nikome da pokazujem i dokazujem. Polovina moje porodice, familije živi u Republici Srpskoj, deo živi u Federaciji, a polovina naravno živi u Srbiji. Ja sam rođen u Beogradu, ali su moji koreni s ove strane Drine. Mislim da odlično razumem sve odnose, poštujem sve ljude, rekoh koliko volim, a zato me ovakve stvari pogađaju. Osvrnuo se i na sastanak sa nekadašnjim njemačkim kancelarom Helmutom Kolom. To je važan pozitivan signal za Srbiju, istakao je Vučić. Ja mislim da je važno zato što to pokazuje drugačiji odnos Nemaca, jer pažljivo su njegovi saradnici birali da li može ili ne može da se sretne sa mnom, da li ja ispunjavam sve uslove ili ne i tako dalje. I to otvara širom vrata Srbiji. Mi ne želimo apsolutnu vlast u Srbiji. Mi želimo da izbornim rezultatom SNS zaustavi one koji sprečavaju da Srbija postane normalna zemlja. Zbog toga je važno da SNS ima veću podršku građana od svih ostalih, istakao Vučić. Tražim glas više zato što znam da bi se za jednu noć dogovorili da obore i Srpsku naprednu stranku i meni. To nije problem. Ako budu imali glas više, to će da urade. I ja ću da im čestitam. Dakle, to je zato što ja znam malo više od onoga što znaju novine. I zato što znam ko voli da poziva i ko voli da okreće telefone čim se saznaju izborni rezultati, to ne bi bilo prvi put u Srbiji. Ko? Različiti tajkuni. Pa nisu oni jedan put sastavljali naše vlade. Svi oni koji govore o ukrajinskom scenariju u Srbiji su bar 50 ili 100 puta bogatiji od mene, ali ja neću dozvoliti da ih narod juri po dedinskim ili senjačkim vilama, istakao Vučić. Da rušite Srbiju ne možete, neću to dozvoliti, dok narod bude govorio da imamo većinsko poverenje. Tačka. Dakle, to da vi palite zgrade, da rušite nešto, da ne motke koristite, puške, ne znam na šta mislite, e to nećete moći. Srbija godišnje troši 2 milijarde više od onoga što zaradi. Ljudi moraju da shvate da ovako više ne može. Od maja 2014. do maja 2016. provešćemo veliku akciju prema stranim investitorima i kompanijama, tokom koje ćemo ponuditi najbolje podsticaje od države Srbije, samo da podignemo veću produktivnost naše zemlje. Neki su im uništili preduzeća u pljačkaškim privatizacijama, svojim nemarom, svojim neradom, i sad mi moramo da platimo cenu. Došlo nam je sve na naplatu. Ja, vidite, kao što vidite, uopšte ništa ružičasto ne prikazujem. Ali ćemo da se borimo i da se bavimo time i da pokušamo da se izborimo za što je moguće više tih preduzeća. To je posao koji je pred nama. Pred ulazak u BN televiziju u oči emisije, Vučića je srdačno dočekala velika grupa građana Bijeljine, pozdravivši ga tradicionalnim običajem sa pogačom i solju, da saradnja ide na napredak.